Dobro večer, dobrodošli. Večeras pitamo nadležno je koliko preduzeće primenjuju pravilnik koji je propisalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Kao što znate, donet je plan primene mera za sprečavanje pojave i širenje epidemije zarazne bolesti u cilju zaštite bezbednosti i zdravlja na radu zaposlenih i drugih lica koji se zateknu u radnoj okolini u skladu sa pravilnikom. Dakle, čitava ova priča ima poveći pasus. Ja ću skratiti ovu najavu večeras. Do 10. avgusta svi smo imali obavezu da donesemo pravilnik o preventivnim merama za bezbedan i zdrav rad za sprečavanje pojave i širenje epidemije zarazne bolesti i najbolje o tome može da nam priča neko ko će se baviti i ko se bavio prethodnih dana tim planovima i merama zaštite. Naša i vaša gošća Lidija Krstić, vlasnica i direktorka Instituta Lira. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče i vama i hvala na pozivu. Je li ovo dobra zaštita? Dakle, ja sada držim ovu masku ovako zato što je razdaljena između mene i vas 2 metra, možda čak i više. Nevažno je, dakle, imamo ove dezinfikatore koje imamo svuda po našoj kući. Kad ste ušli kod nas, šta ste primetili? Je li poštujemo mere? Tako je, da. Reću vam da. Kod vas su zadovoljavajući, pardon, ove uslovi, s obzirom da sam na ulazu kod vas u studio zatekla dezobarijeru, jasno istaknuto obaveštenja, lice koje je zaduženo za sprovođenje tih mera. Uredno sam dezinfikovala sebe, svoje ruke. Sa maskom sam naravno ušla, s obzirom da je ovde postoji dovoljna distancija i udaljenost. Masku ću se pridržavati tu negde pri ruci, ako bude bila potrebna za kasnije. I mislim da vi zaista poštujete mere. A koliko inače preduzeća poštuju mere? Koliko smo znali šta treba da sadrži taj pravilnik? Na sajtu ministarstva su bili izbačeni linkovi, pravilnik o preventivnim merama, plan primene zaštite. I onda, ko nije znao, a mi smo bili među njima, a trebala nam je pomoć, obratili smo se vama. A gde su najčešći problemi? Koliko su zapravo pravni subjekti znali šta treba da radi? Ovako, Ministarstvo rada donelo je na osnovu Zakona o bezbednosti i zdravlja na radu, član 7, stav 2, donelo je novi pravilnik o preventivnim merama za sprečavanje i širenje zaraznih bolesti. Tim pravilnikom se tačno propisano kako treba poslodavci da se ponašaju, postupaju u trenucima kada je pandemija u toku ili već vanredna situacija. Jasno i precizno je prepisano. Tim pravilnikom, usaglašavanje sa pravilnikom, on je donet 3. stupio na snazi 11. jula i period usaglašavanja je bio 30 dana, što znači da se primenjuje od 10. augusta. Preduzetnici, da kažem, pravna sva lica, su imala obavezu da se usklade sa tim pravilnikom, da donesu plan mera, preventivnih mera, za postupanje u slučaju nastanka. Tim planom je jasno definisano kako postupati u slučaju zaraznih bolesti, kako organizovati rad, kako sprečiti da dođe do širenja epidemije, kako postupati ako dođe do oboljenja među zaposlenima, naravno. I tim planom se jasno definiše sve to, jasno i precizno, tako jednostavno, tako da svi mogu da ga primenjuju na jednostavan način, da kažem. Ali opet je bilo puno interesovanja. Bilo je puno privrednih subjekata vas je kontaktiralo. Šta ih je najčešće interesovalo? Gde su bile nedoumice? Pa, nažalost, samo se čulo o tome da treba da imaju neki dokument. Mi se trudimo kao firma koja se profesionalno bavi, firma sa licencom od strane Ministarstva rada, jako se trudimo da našim klijentima to podignemo svest, ukažemo za postupanje. Nije bitan dokument, imati dokument, već da se pravilno pristupa tome, da se on primenjuje. Taj dokument, svi su pričali o tome, jao, to je još jedan namet. Ne, nije namet, naravno, jer ako dođe do oboljenja nekog zaposlenog, znači i posao trpi, sve to, znači, je u kontinuitetu, znači, nije to tako ni skup dokument. Mi taj dokument za potrebe naših klijenata apsolutno nismo ni naplaćivali. Pokazat ću vam kako izgleda taj dokument, šta treba da sadrži i na koji način da se primenjuje. Koje su to specifičnosti? Možete slobodno da otvorite, dakle, da
Zamirat će kolegi. Koje su specifičnosti ovog dokumenta? Šta je novina? Šta nam propisuje? Pravilnik propisuje, to je plan, da poslodavac mora da donese odluku da imenuje jedno lice iz reda zaposlenih koje će kontrolisati da li ima dovoljno dezinfekciona sredstva, da li je vremenski dovoljno dezinfikovan prostor, površine i ostalo, da li ima dovoljan broj osoba na određenoj kvadraturi, da kažem. Znači, svi znamo da je 4 kvadratnih metra po jednoj osobi. Da se upozori ako, da se sačeka, da se napravi ta distanca najmanje od 2 metara i slično. Znači, tom odlukom mora da imenuje lice iz reda zaposlenih koje će sprovoditi i kontrolisati mere. Takođe, obaveštenje za zaposlene, gde to isto lice obaveštavate zaposlene sa njegovim kontakt telefonom, gde svi zaposleni ili klijenti, korisnici vaši ili neke druge firme mogu da se obrate toj osobi koja je zadužena da su nestala sredstva, da je neka gužva napravljena ili da ima veći broj za upozorenje. Takođe je doneta obaveza, da kažem, da se vode dnevne evidencije o dezinfekciji radnih i pomoćnih prostorija, koje su obavezne i moraju se voditi, znači na dnevnom nivou. Posebna neka forma nije propisana, znači u slobodnoj formi, ali je bitno da se napiše koji se prostor dezinfikuje, s obzirom da mnogi poslodavci imaju izdvojene jedinice, izdvojene poslovne prostore, tako da je bitno da se napiše koji prostor je dezinfikovan, vreme kada je, datum naravno, i vreme kada je to dezinfikovano, i na kraju da se potpiše koji je i stvarno to učinio. A ovo lice koje smo već zadužili, to je poslodavac, je dužno da kontroliše da li je to zaista tako. Bitno je da se, znači te dezobarijere su obavezne, treba se postave na svakom ulazu. Bitno je da budu jasna obaveštenja i uputstva, znači da to bude jasno uočljivo, da tu postoji dezobarijera, da su obavezne. Da li su ista pravila za sve, pre nego što nastavite? Da li su ista pravila za građevinsku firmu i za televiziju? Pa postoji, naravno, tu postoji razlika i odstupanje. Mora se svako prilagoditi, ali u principu pravila su ista. Mora se voditi račun o higijeni generalno, mora se dezinfikovati radni prostor, alati, pribori kojim se rade, znači da li u građevini ili ovde vaš mikrofon, sasvim je sve jedno, sve se mora dezinfikovati i voditi računa. I o distanci, znači, tu ima, naravno, nije isto u građevini i nije isto ovde u studiju. Naravno da postoji razlika. U skladu sa tim, poslodavac donosi plan primene mera i jasno definiše. U tom planu tačno postoji šematski prikaz. Znači, kao što sam rekla, lako je primenljiv, postoje aktivnosti, informisanje zaposlenih, merenje temperature je obavezno takođe, nošanje zaštitnih maske, održavanje lične higijene. Ako dođe do pojave oboljenja u samoj firmi, postoje šematski prikaz kako postupati, kako reagovati u tim situacijama. Znači, sve je jasno definisano. Veoma je bitno da se podigne svest poslodavcima i ljudima, fizičkim licima i pravnim, generalno svima, da se podigne svest o tome da nije bitan imati dokument, već zaista ga primenjivati. Mi se jako trudimo da našim klijentima stvarno to predočimo, pokažemo i ukažemo da to nije nešto što imati samo papir negde u fioci, već se trudimo da ga oni zaista pročitaju, da se upoznaju sa tim, da ih upozorimo kakve su posledice ako se ne pridržavaju toga. Znači da će oni imati zaista veću štetu od toga. Rekli smo već malo čas da nepoštovanje tih mera dovodi do nekih većih posledica, do kolektivnog oboljenja i sl. Doktorka Darija je juče rekla na pitanje novinara kakve su kazne za oni koji ne poštuju, rekli ima li veće kazne od toga da se svi razbole od COVID-19? Tako je, slažem se sa tim zaista. Šta vas najčešće pitaju? Šta su nedoumice vaših klijenata? Pa, pitaju. Mada meni deluje poprilično jasno sve ovo što ste sada vi rekli. Nadam se, ja se trudim da onako što jednostavnije pojasnim svima, da im ukažem na to koliko je bitno zaista primenjivati, pridržavati se toga i da se sve to zaista isplati na kraju. Kao što sam rekla, znači, mi smo za potrebe naših klijenata stvarno taj plan nismo ni naplaćivali. S obzirom da je to obaveza poslodavca,
lica za bezbednost za kontrolu primjenu mera i odgovornog lica koje je imenovao poslodavac sa onom odlukom o kojoj smo pričali. Znači, to jeste naša dužnost da kontrolišemo, sprovodimo, ukazujemo ljudima, podižemo svest i pričamo o tome. Kako je vaše iskustvo sada u komunikaciji sa klijentima? Koliko smo primjenjivali i pre toga, i pre nego što je donet pravilnik? Koliko su vaši klijenti primjenjivali te mere? Imali smo od 16. marta i vanrednu situaciju. To je individualno. Primjenjivalo se dosta. U većoj meri se primjenjivalo, ali bilo je i onih. Naravno, uvek postoji i oni koji idu linijom manjeg otpora. Naravno, nažalost. Ali malo je tako. Mislim da se generalno primjenjuje. Mislim da se sada priča u poslednje vreme dosta o tome i da su ljudi zainteresovani da se upoznaju sa tim i da pokušaju da to i primene u svojim firmama. Pravila su, koliko ste i sami rekli, poprilično jasna u skladu sa onim merama vlade koje možemo svakodnevno da čujemo. Tako je, postoje svakodnevno obaveštenja, informisanja. Sredstva javnog informisanja su nam naravno svima dostupna, televizija i razne mreže, da kažem, društvene. Znači, priča se jako o tome. Podignut je nivo neki, što je lepo, naravno. Mnogi su sad tek shvatili da, zapravo nisam vam rekla da je plan sastavni deo izmeni dopune akta o proceni rizika. Neko je imao ranije dokumentaciju, mnogi nisu ni znali da treba da imaju. Znači, on je sastavni deo jer se pojavila nova biološka opasnost. Treba izmeniti i dopuniti akt jer su aktu tačno predviđaju sve opasnosti i štetnosti za zaposlene u radnoj okolini, da kažem. Znači, sada treba izvršiti izmene dopunu akta za novu prepoznatu biološku opasnost i dopuniti taj plan mera. Mnogi, svi imaju obavezu koji zapošljavaju ili angažuju za obavljanje poslova ili delatnosti kod poslodavca. Svi imaju obavezu da donesu plan mera, osim onih koji su sami, da kažem, nemaju zaposlene, oni nisu obavezni da imaju plan mera i tu ostalu dokumentaciju, dužni su da vidno istaknu obaveštenja ova o kojima smo već pričali. Kako je sada dalja procedura? Naprimjer, ako ne poštujemo mi u kući našoj plan mera, kakva je procedura dalje? Dođe inspekcija, inspekcija proverava. Mnogi nadležni organi su zaduženi za kontrolu tih mera, nije samo inspekcija rada i komunalna i još neke, znači to se menja iz dana u dan, verovatno po potrebi. Ove kaznene mere su velike, visoke, čula sam, ne znam tačno koji je iznos u pitanju, zaista su veliki i to je ono što je ljudima, da kažem, onako bilo zvučno pa su se interesovali, ali to je dobro, na neki način je probuđena svest. Kažem, mnogi nisu imali prethodnu dokumentaciju, pa su se sada sa ovim planom uskladili i nešto što je odranije nisu bili ispravni, da kažem. Ali treba, generalno treba govoriti o tome. Smatram da se malo priča o tome, malo zna. Koliko je otežano sada raditi i koliko je otežano sada bilo kojoj kompaniji da održi bezbednost na radu u doba korone? Pa, zavisi od... Bilo kojom delatnošću da se bavi. Zavisi od tehnološkog procesa, zavisi od prostora u kome se delatnost obavlja. Kažem, neki prostor dovoljno veliki da se mogu rasporediti zaposleni na dovoljnoj distanciji, da mogu da se mere primene, da kažem. Negde to nije moguće. Onda je neophodno organizovati rad u dve ili tri smene. Znači, smanjiti broj ljudi u zatvorenoj prostoriji. Bitno je jako da se organizuje rad od kuće, da se smanje okupljanja neka masovnija, da kažem i to, da se, ako je moguće, da se sastanak održi na otvorenom, a ne u zatvorenom prostoru. Eto, to su neki predlozi koji mogu da pomognu. Turizam je najviše stradao u ovom trenutku, ne samo u Srbiji, već i u čitavom svetu i kad kažemo stradao, možda smo mi zapravo i dobro prošli s ovom koronom, uslovno rečeno, jer su svi turistički centri u Srbiji, čak i ono što nije bilo turistički centar, postao sve je prepuni. I moram da kažem da mi je jako drago zbog toga, jako drago. Mi službeno, naravno, odlazimo i na Kopaoniku, i u Sokobanji, i u Vrnjačkoj banji, tako da vidim da su svi kapaciteti popunjeni, vidim da meštani i tamo, da kažem, ti ugostitelji se pridržavaju tih mera. Sad gosti manje više, tu i tamo, kažem, individualno, malo se i opuste na odmoru, pa dođe tu do malo većeg broja obolelih, ali mislim da nije tako strašno. Dakle, vaš komentar sada kad uporedimo, sad su turistička mesta prepuna. Jesu.
Je li to ugrožava bezbednost i zdravlje zaposlenih? Na neki način ne može ugroziti ako se mere primenjuju. Recimo u nekoj trgovinskoj radnji, u nekom turističkom centru, da kažem u nekoj banji. Ako je zaposleni upoznat sa svim tim merama koje mu je poslodavac naložio, da kažem, ovim pravilnikom i planom, ako se pridržava i ako vrati, sačekajte, naravno na to neki lep način da zamoli, da sačeke ljudi u redu, da napravi distancu, a ne da primi 20 njih u prostoriji od 5 kvadrata. Kako vam se čini, dakle, u Nišu, pa i po banjama, koliko sam imala prilike da vidim, piše na ulazu u apoteku, u prodavnicu, dozvoljen broj... Dozvoljen, da, broj osoba. Broj ljudi u prostoru. U prostoru. Koliko se to primenjuje, šta kaže vaše iskustvo? Pa, primenjuje se ne 100%, ali u dosta velikoj meri se primenjuje. Jesmo li disciplinovani? Sada mi se čini da... Jesmo. Jesmo, nekako smo strpljivi. Nekako smo strpljivi. Da, nekako iz svog iskustva, onako iz mog ugla, mislim da smo nekako strpljivi, da smo se nekako naučili bar da budemo strpljivi, da sačekamo. Kada već pričamo o toj bezbednosti, dakle, i turizam i ugostiteljski objekti pre svega su nam sad u ovim minutima u fokusu. Stolovi nisu svuda razmaknuti u lokalima, mogu da kažem i u Nišu i u bilo kom turističkom mestu, gde god da smo imali prilike da osmotrimo lokale na otvorenom, razmaci između stolova nisu onako kako je to propisano. Šta vi kažete? Možemo i kroz grade da prođemo, ne moramo da idemo dalje od Niša. Ne bih o tome da komentarišem, zato je zadužena turistička inspekcija i neki drugi nadležni organi, da kažem. To oni kontrolišu i kažu da li je to ispravno ili nije. Tako da trebalo bi pridržavati se tih mera. Ima i lokala u kojima je stvarno to sve po, da kažem, po propisima uređeno, a ima naravno i onih gde nije, nažalost. Građevina, to je poseban segment koji je inače sve vreme radio. Ta građevinska industrija je morala da funkcioniše. Imali su sreće i sa vremenskim uslovima. Bez obzira da li se radi o visokogradnji ili o niskogradnji, putevi se grade, zgrade u Nišu se grade. Šta kažete, kakva je tu situacija? Pa, sasvim solidna. Sve vreme u trajanje, čak i vanredne situacije su vanrednog stanja, su radili, većina njih je radila, s tim sa skraćenim nekim radnim vremenom, s obzirom da smo imali ograničenje i to, policijski čas da je bio u toku, ali se funkcioniše, generalno se radi. Generalno se radi, to je olakšavajuća okolnost što je rad na otvorenom prostoru, pa je i samim tim olakšavajuća okolnost. I dakle, sada od 10. augusta je primjena ovog pravilnika. Tako je. Šta će biti vaš posao sada u budućnosti vezano za ovaj pravilnik? Prilikom obilaska naših klijenata i mi imamo obavezu da kontrolišemo da li je to zaista tako, da li se ovaj plan privremenih mera sprovodi kako treba. Ako ne sprovodimo plan, kakva je dalja procedura? Pa imamo obavezu da upozorimo poslodavca da postoje tu i kaznene odredbe, a i neke druge stvari. Nije sve u novcu, nije sve kazne. Znači o posledicama onima kojima smo malo čas govorili. Znači o posledicama da se može u kolektivu više njih zraziti, da može to se odraziti na posao i tako da uglavnom ispoštuju. Da li vi imate obavezu ili na bilo koji drugi način da pozovete inspekciju ako vaš klijent neće da posluša? Ili kako pa nigde decidirano... Pokušavam da vidim šta dalje ako se neko ne bude pridržavao, mada koliko vidim većina iskreno, se pridržava. Iskreno nismo imali takvih bahatih situacija, pa nismo bili u prilici da i prinuđeni da obaveštavamo inspekciju. Trudimo se da im to prirodno i objasnimo da je to neophodno zaista primeniti, tako da nismo imali takvih situacija. Lidija Krstić, vlasnica i direktorka Instituta Lira. Pričamo o bezbednosti na radu i tome kako funkcionišu sada kompanije u trenutku kada je uveden pravilnik o preventivnim merama za bezbednost i zdrav rad na sprečavanju za sprečavanje pojave i širenje epidemije zarazne bolesti. Institut Lira, vi se bavite inače bezbednošću i zdravlju na radu, zaštitom životne sredine, zaštitom od požara. To je nešto što svaka kompanija mora da ima svoj pravilnik kada počne sa radom.
Kakva nam je trenutna situacija? Malo se zna o tome. Ljudi, ja sam pokušavala nešto preko Nacionalne službe za zapošljavanje da nešto zajedničkim naporom, da kažem, i saradnjom nekom, da probudimo ljudima svest, da novim poslodavcima koji otvaraju firme, da im ukažemo na to šta je neophodno imati od dokumentacije, šta je neophodno uraditi, izvršiti preglede, određene provere, ispravnosti neke opreme ili električnih instalacija, osposobiti zaposlene. Znači, malo se zna o tome, malo se priča o tome. Uglavnom čuju od knjigovođa ili kad im se inspekcija najavi. Niko ne zna zapravo šta treba. Nigde to nema jasno istaknuto. Možda ne bi bilo loše da u APR-u to bude prilikom registracije, što je po meni nešto najlogičnije. U APR prilikom registracije, da on dobije spisak šta je neophodno, da jedan poslodavac u zavisnosti od šifre delatnosti, čime se bavi, šta je neophodno da on ima. Jer zaista ima ljudi koji su stvarno savjesni i odgovorni i hoće, ali jednostavno ne znaju. Njemu se najavila inspekcija i on je sad u panici. Sad je u panici šta to meni treba, nikad nismo čuli, nikad nismo videli. Nemaju koga da pitaju. Znači, mislim da to treba da se malo podigne na višem nivou i da se malo više govori o tome. Bezbednost i zdravlje na radu. Koliko vodimo računa o zdravlju na radu? Bezbednost, nekako smo oprezniji, to je malo širi pojam, ali smo oprezniji kada je to. A o zdravlju na radu koliko vodimo računa? Veoma malo, nažalost. Kažem, sada svim ovim smo to podigli na neki viši nivo. To je trebalo zapravo od uvek voditi računa i na takav način se obhoditi i ponašati. Voditi računa o zdravlju svih nas i našoj okolini. Naravno, i u kući i na poslu treba se isto ponašati. Ali, nažalost, se malo o tome priča. Šta podrazumeva zdravlje na radu? Da se poslodavac je dužan zakonom da obezbedi zdrave uslove za bezbedan i zdrav rad na radnom mestu. To podrazumeva, sad mogu ja o tome da vam govorim, možda nekom drugom prilikom, ima toliko toga da se kaže, naravno. To podrazumeva da primeni sve mere da obezbedi uslove za bezbedan i zdrav rad. Znači, sad zavisi od tehnološkog procesa. Potrebno je da krenemo od nečeg najstavnijeg. Znači, svetlo treba da bude propisano, odgovarajuće, da ne bismo kvarili vid i ostalo, da ne pričamo o pregledu opremi, da li je primenjena zaštita na njoj, da li su bezbedne za upotrebu i rad. Znači, ima toliko toga. Šta treba primeniti? Kad bacite pogled ovako po našem studiju, jeste da imamo kablova sa strane? Imam primedbu, naravno. Može to i drugačije da se reguliše. Ali nije strašno. Ali to je cilj, da vi kažete šta nije dobro i da se onda to ispravi. Nije cilj ni kažnjavanje po svaku cenu. Nije cilj. Da, sarađujemo da, naravno, sa inspekcijom rada i to. I mislim da oni stvarno postupaju sasvim korektno, da upozoravaju poslodavci i sve to da deluju na taj način, da i oni urade, da imaju ishod krajnji dobar i pozitivan, a ne da kazne neko. Naravno, tu postoji kaznene odredbe i oni su obavezni da primene to. Tako da, zato i služimo. Zaštita životne sredine je nešto na što se zapadne zemlje poprilično oslanjaju. Na što se oslanjaju poprilično, dakle, zaštita životne sredine je jedan od preduslova kada neko otvara kompaniju negde na zapadu. Bar bi tako trebalo da bude, bar se tako hvale zapadne kompanije. Kakva je situacija kod nas? Pa, zaštita životne sredine je, da kažem, je možda na nekoj lestvici još niže od bezbednosti zdravlja na radu. Šta to znači? Malo se primenjuju oni koji imaju zakonsku obavezu, neke izveštavanje da radi ili to, koji zagađuju dosta okolinu pa da vrše merenje tih emisije na emiterima, primenjuju oni što moraju, ali jako malo se dalje nešto sprovodi. Na koji se sve način zagađuje životna sredina? Na mnogo, naravno, načina. Mnogo načina se zagađuje. Nije samo smeće u pitanju? Nije, naravno da nije. I proizvodnjom i tehnološkim procesom i otpadima koje se prerađuju ili odbacuju. Buka, gde spada buka sada? Buka ima u životnoj i u radnoj sredini. Buka u radnoj sredini je buka i vibracija od mašina, od nekih drugih faktora, a buka u životnoj sredini je spoljašnost. Znači, buka može da bude od voza, od automobila, od kafana, imamo često merenje buke, čak i u nekim noćnim terminima zakonom predviđeni, gde se komšije žale na preglasnu muziku, pa se onda to meri nivo buke. U radnim uslovima pretpostavljam da je poslodavac dužan da zaštiti svoga radnika koji radi u bučnim uslovima. Tako je, obavezan je. Postoji pravilnik
o ličnim zaštitnim sredstvima, on se predviđa, ta lična zaštitna sredstva se predviđaju aktom o proceni rizika na osnovu pravilnika. Znači, postoje standardi koji se određuju i koji se poslodavci dužan da obezbedi sve to i da da na upotrebu i korišćenje svakom zaposlenom. A sve je to onaj pravilnik o kojem smo pričali na početku ovog dela emisije, da je svaki poslodavac dužan da ima svoj pravilnik o bezbednosti i zaštiti na radu. Dužan je da ima pravilnik da donese akt o proceni rizika za svako radno mesto u radnoj okolini, za svakog zaposlenog. Dužan je da donese pravilnik, da donese program obuke, da osposobi sve zaposlene za bezbedan i zdrav rad, da vodi evidencije propisane. Evo, vodimo to u praksi zaista? Pa, oni koji znaju da moraju da angažuju firmu ili da imaju lice u stalnom radnom odnosu koje će obavljati te poslove, vode se, da, vode. Koja delatnost je u obavezi da to stalno vodi i prati? Sve delatnosti, ovako, trgovina na malo, do 20 zaposlenih, nema obavezu stari zanati da ima lice za bezbednost. Već poslodavac može da angažuje jednokratno pravno lice sa licencom da izradi to dokumentaciju, znači da izvrši procenu rizika za sva radna mesta, da osposobi zaposlene, da uradi plan po kome će osposobiti zaposlene, pravilnik i to. Znači ima obavezu da jednokratno to uradi i da se pridržava tih dokumenta, da kažem. Dok proizvodnje zahtevaju stalnu kontrolu, stalnu meru, znači svako ko ima proizvodnju mora da ima ove lice zaduženo za bezbednost i zdravlje na radu. To lice ne može da bude bilo ko, ne možemo da ga imenujemo iz reda zaposlenih, već mora da bude lice koje završe fakultet zaštite na radu, tehničko-tehnološki, mašinski, elektronski, položen stručni. Ako ga nemam u svojim redovima, mogu da ga angažujem kao treće lice? Da, angažuju eksterno, tako je, da. Da, angažuju pravno lice sa licencom, neko ko se bavi profesionalno kao što je moja firma. Dakle, potrebna je licenca, ono, to što kažete. Tako je, da. Zaštita od požara, koliko nam je u 21. veku sada važno? O zaštiti od požara bih radije da kolega govore o tome. Ja, naravno, ne mogu u svim oblastima biti prisutna. U mom preduzeću ima određeni ljudi koji se bave zaštitom od požara, određen sektor životne sredine i određen sektor bezbednosti i zdravlja. Ko ima najviše posla od njih? Pa, ko se najviše potrudi? Šala malo, naravno. Pa imamo svi generalno. Generalno smo savjesni i odgovorni, imamo jako dugo iskustvo, da kažem o tome, imam ove kolege koji zaista imaju stvarno iskustvo. Generalno gledano, u kakvim uslovima u Nišu živimo i radimo? Jesmo li bezbedni na svojim radnim mestima? Čovjek nikad nije bezbedan, čak i kada se sve mere primene. Znači, uvek postoji neka opasnost ili mogućnost od povređivanja, da kažem. Znači, sami mi ne možemo se osloniti na poslodavca i da kažemo on je dužan. Znači, svi mi moramo imati tu odgovornost, savest, da vodimo račun. Svako sebe mora da zaštiti. Lidija Krstić, vlasnik i direktor Instituta Lira, naš je vaše gošće večeras. Hvala puno na gostovanju. Hvala što ste pojasnili ovaj pravilnik. Biće prilike da svako od ovih stavki negde u budućnosti malo razložimo i da podsjetimo kogod otvori novu firmu, potrebno je da ima pravilnik o zaštiti i bezbednosti na radu. Hvala još jednom gostovanju. Hvala i vama što ste nas gledali. tvzonaplus.rs je naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube, zove mlađe generacije. I za buduće privrednike i privatnike, ako niste znali, eto još jedna nova informacija. Šta vam je sve neophodno kada pokrećete i otvarate svoju firmu i svoj biznis? Ostanite u Zonu Plus i ostanite odgovorni. Svako dobro, prijatno. Thank you.